U Valjevu je počela s radom prva frizerska akademija koju vodi Dragan Jezdić, vlasnik salona Blue Ars. Stručna obuka u frizerskoj akademiji otkriće polaznicima sve tajne frizerskog zanata po evropskim standardima uz obezbeđeno korišćenje kvalitetnog materijala, pribora i lutki. Ja imam njihovu licencu za rad, znači koja važi doživotno, dokle u stvari nameravam da se bavim sa ovim poslom i taj sertifikat u smislu težine može i ovde da pomogne zato što je validan i što može da, znači imam pravo da obučavam i ostale povodom mog otvaranja akademije i sertifikat koji ja dajem, znači validan je. Imaćemo obuku u Valjevu, imaćemo obuku u Beogradu. Da li znate ili ne znate ovaj posao da radite, možete da se upišete na akademiju. Imaćemo obuku, oni će imati znači, sav potreban pribor i materijal za rad koji će akademija njima obezbediti, koji će koristiti, imaćemo te stručne seminare po Srbiji, po inostranstvu, kogod bude želeo da posećuje te seminare, pružit će mu se prilika da ode na seminar. Obezbeđene su lutke za rad, to jest 4 lutke mesečno, obuka će trajati 3 puta nedeljno praktična, nastava da kažemo, i jedan dan će biti znači ta nastava o frizerskom bontonu, o pristupu prema klijentima i tako. Stručno usavršavanje traje od 6 meseci do godinu dana, a mogu se prijaviti svi zainteresovani sa ili bez iskustva u tom poslu. Upis je 650 evra, počinje 1. oktobra i trajaće do 1. aprila. Po završetku polaznici dobijaju sertifikat, a najboljima je obezbeđen posao u Valjevu ili Beogradu. Da, imat ćemo i školu šminkanja sa šminkerka, inače koja će raditi tu obuku, jer ona je završila kod Marije Mačić u Beogradu i ima sertifikat da i ona isto može da obučava make-up artista. U Valjevu ne može se reći da nema kvalitetnih frizera, ali ih je jako malo i mislim da bi ih trebalo biti još mnogo više nego što ih ima danas. Ja sam prvenstveno jako zadovoljan kada mi mušterija izađe zadovoljan. Prvenstveno, najbolji uspeh je kada je mušterija zadovoljna, a novac je manje bit. Frizerski salon Blue Ars uspešno radi od 2002. godine, najpre u malom lokalu u tržnom centru na staroj autobuskoj stanici, zatim u ekskluzivnom salonu u Hajduk Veljkovoj ulici, a potom i u Beogradu. Dragan Jezdić je frizerski zanat učio od predsednika udruženja frizera Branka Petrovića, kao i nekoliko najpoznatijih beogradskih salona. Pohađao je brojne seminare i edukovao se u zemlji i inostranstvu. Završio je tromesečno usavršavanje, nakon čega je dobio američku frizersku licencu. U Milanu 2004. godine je osvojio titulu najboljeg stiliste i drugo mesto u kategoriji šišanja i feniranja, tako da će nesumnjivo njegovo znanje mnogima koristiti.